Nije vam jasno kako se automobil stvorio iza vas dok ste isparkiravali. Pa možda i nije baš tako slučajno. Da li ste znali da postoje maltene profesionalni učesnici u saobraćajnim udesima i tako zarađuju godinama? E, sada je jedno veliko hapšenje otkrilo nešto za što znamo da se dešava svakodnevno. 35 osoba iz Kraljeva, Čačka, Gornjeg Milanovca, Čajetine, Jagodine u poslednje dve godine nabavljali su jeftinije polovne automobile, manje vrednosti, sa kojima su namerno izazvali 12 saobraćajnih nezgoda. Cilj je izvući novac od osiguravajućih društava za navodne povrede učesnika i štetu na automobilu. Kako se rade uviđaji? Na osnovu čega se otkriju prevaranti? Koji su najčešći pokušaj zloupotrebe osiguranja? Sve ću to pitati i moje goste. Milan Božević, sudski veštak za saobraćaj, Marija Rangelov iz agencije Restitucije DOO, koja se bavi naplatom i procenom štete, i Milutin Marinković, advokat. Dobar dan. Dobar dan. Hvala vam što ste tu. I hajdemo odmah da krenemo. Konstatovali smo već u uvodu da su ovo stvari koje se svakodnevno ne dešavaju, ali da zapravo sad ovako veliki broj, odnosno broj uhapšenih je i ponovo nas vratio na ovu temu. Milane, kakva je procedura kada zapravo dođe do udesa i zapravo kada se radi zapisnik? Pa kada se radi zapisnik, oni pozovu saobraćajnu policiju. Saobraćajna policija dođe i samo konstatuje ono što se nađe na licu mesta. Dakle, oni tu ništa ne provjeravaju posebno, ne vode brigu o tome ko je kojom brzinom vozio, ne veštače, već samo nacrtaju ono što nađu i fotografišu to što nađu, uzmu izjave od učesnika saobraćajne nezgode i nakon toga postupaju. Da li će oni postupati na taj način ako ima povređenih pa da šalju to tužilaštvo dalje ili će ostati u domenu prekršaja, to je već zavisno od konkretnog slučaja. Marija, ali koliko se dugo čekaju ovi zapisnici? Aha, pardon. Da. Zapisnici, nažalost, se čekaju jako dugo i sada ne znam koliko bih ja smeo ovde da zalazim u problematiku saobraćajne policije, ali rekao bih da je problem njihovo brojno stanje na terenu. Sad, usput, jedna molba za ministarstvo unutrašnjih poslova, zaista im treba pomoć. Ja neke ljude tamo poznajem. I sasvim sam siguran da oni čak i preko vremena nekada moraju da rade i posao kući da nose, da bi sve stigli. Jer statistika je poražavajuća koliko njih ima na terenu, a koliko puno saobraćajnih nezgoda i na teritoriji grada i uopšte na teritoriji cele Republike Srbije. Sad, srećna je okolnost ovde što je od pre nekoliko godina uveden evropski izveštaj i on je dosta olakšao, kako se zove, njima posao konkretno i dalje organima. Šta je olakšavajuće u tom načinu? Olakšavajuće što kod tih manjih materijalnih šteta zaista nije neophodno da se zove uvek saobraćajna policija. Dovoljno je da se adekvatno popuni evropski izveštaj, da bude vidljiv, čitljiv, razumljiv. Ja savjetujem uvek našim sugrađanima i da ako su u prilici obavezno fotografišu lice mesta sopstvenim, svi sad imamo telefone, svi imamo, da kažem, ili fotoaparat ili čime se snađu, jel? Obavezno iz svih uglova, naravno obavezno pre nego što pristupe fotografisanju da obuku zaštitni onaj svetlosni prsluk, jel tako se zove, da ne bi još neku nezgodu prouzrokovali i tako dalje. Dalje, ukoliko su u prilici, svi imamo u kolima rokovnik ili neki papir, od vinovnika saobraćajne nezgode bilo bi zgodno da se uzme bilo kakva izjava u kojoj on prihvata odgovornost pored, znači ono, u vlastite napomenu u evropskom izveštaju da je u obavezi da kaže prihvatam odgovornost za nezgodu i odobravam naplatu od mog osiguranja. Bilo bi jako zgodno da se od njega uzme i izjava koja kasnije u procesu likvidacije štete je mnogo zgodna. Ono što hoću da vas pitam, Milutine, kolike su kazne za ove, hajde da kažemo, profesionalne žrtve udesa? Ide ovako da kažemo. Prvo bi napravio jedan uvod, ako dozvoljavate. Većina oštećenih lica, poznato je da su sva vozila u saobraćaju moraju biti osigurana. To je takozvana polisa A o odgovornosti, odnosno za štete pričinjene trećim licima. Upravo je tu i koren zašto postoji neka treća lica koja zaista i ne bi trebala da budu treća lica, nego služe se to mogućnosti da bi naplatili štete od osiguravača onog vozila koje je odgovorno za udes. Taj osiguravač ima na, da kažem, većina osiguranja kod nas imaju sektore za prevare. I unapred se već bave time i analizom s obzirom na oštećenja koje su nastala, a već su neke prepoznate dijagnoze koje se redovno javljaju, pa zbog toga već to pobudi sumnju da je potrebna dodatna analiza, da mogu da pomognu mnogo veštaci saobraćajno-tehničke struke i izanaliziraju uopšte da li je realno da takva povreda nastane. Što se tiče samih kazni, mi imamo u Krivičnom zakoniku
predviđeno jednu glavu 232, 233, odnosno to su članovi koji se bave tim prevarama u osiguranju. To je bilo izmena zakonskih propisa 2018. godine, tad je to bilo malo na drugačiji način regulisano. Sada faktički minimalna kazna koja je predviđena je zatvorska, ona je 3 meseca. I to konkretno sada pričamo o ovom krivičnom delu. Pričamo o krivičnom delu, tako je, kada su u pitanju prevare u osiguranju, ta 3 meseca se odnose na dela koje se odnose u principu više na materijalnu štetu, pa onda ide sledeći stav koji ide od 6 meseci, pa onda ukoliko vrednost prelazi 450.000 dinara raste od godinu dana i tako dalje. Znači tu ima jedan čitav niz, ima 4 stava taj član. Tako da su, da kažem, zakonodavstvo je predvidelo prilično ozbiljne kazne za prevarante u osiguranju. Da, kada postoji, zapravo čuli smo sad, ali kada postoji problem, ili mi imamo pravo na dodatno veštačenje, odnosno da zatražimo dodatno veštačenje? Ako postoji problem, prvo će osiguranje tražiti neko svoje veštačenje ili će njihove službe da urade neke svoje procene. Naravno da može da bude i drugo veštačenje, naravno da može da bude i treće veštačenje od strane neke institucije, a to sve zavisi od toga koliko je zapravo taj nalaz i mišljenje, koliko su dovoljno obrazloženi i ako dođe do suda, da li ti ljudi tamo, odnosno da li sudija, veruje tom veštaku i da li ga je veštak uverio u to što je napisao. Ono što hoću da vas pitam, kada govorimo o ovom delu koje rekli ste, evo, već da vrlo se ozbiljno njemu pristupa, vidimo i po visini kazne, a i načinu kako se kazna prosto ne možemo da je platimo, već odlazimo u zatvor. Ali koje je to tačno delo? Kakva je kvalifikacija? Pa slušajte, neko ima nameru da pribavi protiv imovinsku ili protiv pravnu korist. Šta je to u praksi, ono što je možda za gledalce najinteresantnije? Pazite, vrlo su česte povrede koje nastaju u saobraćaju, koje su jako teško dokazive sa medicinskog aspekta. Šta se dešava u praksi? Najčešća situacija, možda mnogi građani to i znaju, vozilo koje je udareno od pozadi. U vozilu ispred se nalaze neki putnici. Ti putnici, jel da, ako su pripremljeni na tu situaciju, ako žele da naprave prevaru u osiguranju, oni prijave povrede. Jedna od najčešćih povreda koje se prijavljaju su lake telesne povrede, obično vezano za vratnu regiju. To su neke, da kažem, narod ih zove trzene povrede vrata ili istegnuće vratnih hičmi, odnosno tih pršljenova. A u stvari se radi o povredi mekih struktura koje se nalaze oko vratnih pršljenova. Znači, nema te magnetne rezonance ili nekog sredstva koji može to decidno da utvrdi, da kaže to zaista jeste povređeno. Svodi se na subjektivno kazivanje u tom trenutku pacijenta kod lekara kome se prvi put javio, a kasnije i kroz neko njegovo svedočenje da je osetio bol, da mu je možda smanjena pokretljivost ili ograničenost amplituda pokretanja vrata i lekar nema drugu opciju nego da napiše da postoji palpatorna, znači bolna osetljivost na dodir i da postoji ograničenje u pokretu. Dalje odlazi taj papir kod osiguravača, kao što je kolega rekao, koji sad kaže, ajde, ova dijagnoza je baš interesantna jer je teško utvrditi da li je zaista nastala ili nije. Upravo zato što ona često nastaje u saobraćaju, najviše se zloupotrebljava. Postoje metodi kasnije, tokom veštačenja, gde se utvrđuje u određenom, da kažem, procentu sigurnosti, jer nikad ne može se biti isključiv da li je realno da je ona nastala ili nije. Ali takođe može se pratiti učestalost kod određenog lica, jer se ponavljaju u praksi ista lica koje prijavljuju iste povrede, ista vozila koja se pojavljuju, vozila koja su prepravljena, koja učestvuju u istim nezgodama, odnosno različitim nezgodama sa istim posledicama. Tu već treba da postoji dobra sinhronizacija i osiguravača i MUP-a u krajnjoj liniji celog pravosudnog sistema da se lako utvrdi ko su ti prevaranti. Se lako utvrdi? Lakše. Ne mogu da kažem lako, ali lakše da. Nego ranije. Da, Marile, što nam je sve neophodno zapravo kada govorimo o dokumentaciji, kada potražujemo naknadu štete, osim lekarskog uverenja? Dobro, to bih ostavio advokatima da brinu o nematerijalnoj šteti, ja sam više, da kažem, u materijalnim štetama. U zavisnosti opet od toga da li je samo evropski izveštaj ili je evropski izveštaj sa USN 30 ili službenom beleškom, kako se obično kaže, ili je rađen zapisnik o uviđaju sa prekršajnom prijavom, ili zapisnik uviđaju sa krivičnom prijavom. I sad različiti su postupci. Ukoliko je samo evropski izveštaj, u tom slučaju oštećenici, a bilo bi zgodno i krivac i oštećenik da odu zajedno u osiguranje ili zajedno da dođu kod nas u agenciju, sasvim je svejedno, da im se fotografišu vozila i uporedno da se fotografišu vozila, da se utvrdi stepen oštećenja i na vozilu krivca i na vozilu oštećenika. I time će se isključiti sve ovo o čemu je i profesor Milan Vujanić govorio i o čemu kolega Božović, pošto mogu kažem da smo kolege slični, su nam poslovi, jel tako? I onda se isključi mogućnost da osiguravač kasnije štetu odbije, da sumnja, da ovo, da ono. Naravno, uvek mogu da posumnjaju da su se dogovorili da udare, ali te stvari mi ne možemo da sprečimo. Ajde da pričamo o onih 93-4% populacije oštećenika koji su ispravni, je li tako? Znači, desi se, svima može da se desi i tako dalje. Znači,
Bilo bi zgodno, malo pre sam i rekao, da se ima izjava ako se raziđu, ako se izrađiti gradova i tako dalje, ako su sa teritorije grada Beograda, onda je to zgodno. Odu kod osiguravača ili u agenciju kod nas ili u krajnjoj liniji mogu da odu i kod sudskog veštaka sve to da spremi, jel tako? I onda se podnese zahtev osiguravaču, ako ste kod osiguranja, onda na njihovom formularu, ako ste kod nas, onda je to, da kažem, sve zgodno prepušteno je nama i tako dalje. Ili kod advokata također. Sve to isto može da se uradi. Da, bez advokata nema života trenutno u Srbiji, mislim, generalno. Razlikuje se procedura, prosite, razlikuje se procedura kada je zapisnik o uviđaju sa prekršajem. U tom slučaju, saobraćajna policija šalje Udruženju osiguravača Srbije zapisnik. I on je vrlo brzo dostupan, posle slanja od strane saobraćajne policije, vrlo brzo je dostupan osiguranju krivca i osiguranju štetnika. Tako? Onda oštećenik u tom slučaju može da pozove svoje osiguranje i da ih pita gde je osigurano vozilo od krivca da bi moglo da im se obrati sa zahtevom za naknadu štete. Ukoliko kod nas dođe, onda to sve mi radimo umjesto... To zapravo završavaju osiguravajuće kuće jedne između drugih zajedno. Pa evo, ja mogu ovako da dodam. Postoji zakon o obaveznom osiguranju saobraćajnog pa je pre jedno 10 godina koje je malo drugačije formulisao u odnosu na period pre toga. Znači, sad je obavezan postupak podnošenja zahteva. Znači, više nije moguće tužiti osiguravača pred nadležnim sudom i utvrđivati na koji način oni opravdavaju svoj interes da ostvare tužbeni zahtev i nadoknade štetu. Ali sad je obavezan postupak takozvane mirne likvidacije. Znači svako se oštećen može sam ili preko punomoćnika obratiti osiguravaču, podneti potrebnu dokumentaciju, sačekati njihovu odluku. Postoji neki rokovi, oni su od 45 do 90 dana. Ukoliko u tom periodu osiguravač ili proceni da je u pitanju možda prevara ili nema dovoljnu dokumentaciju, oni jednostavno odbijaju odštetni zahtev i faktički upućuju na to da se tek tada možemo obratiti nadležnom sudu. Marija li se insistirao da se obratimo ovih 90% koji su regularni? Vi ste sad pomenuli, te nas hvala vam na to. Me vratili ponovo na temu. Da li putem veštačenja prosto možete da prepoznate aj dugogodišnjeg iskustva da tu nešto neštima i da postoji mogućnost da se radi o prevari? Pa imamo tu, hajde da kažemo, dva suštinski različita slučaja. Jedan slučaj je kada posumnjate pa može i da se dokaže. A drugi slučaj je kad posumnjate ali nemate materijalnih dokaza da stanete iza toga, da to jednostavno i ispišete. To je kada su baš poprilično dobro urađene prevare. A kad sigurno možete da dokažete? Šta je kada se oštećenja ne uklapaju. Kada se oštećenja jednog i drugog vozila ne uklapaju, nisu naprosto kompatibilna. Na ovom jednom vozilu oštećenje je na visini, karikiram, 1 metar, a na ovom drugom na visini od 30 cm. To dvoje ne može da se ošteti, naprosto mora da se uklopi. Kada na kolovozu nema odgovarajućih tragova, recimo pukao je hladnjak, a dole nema i surele vode, ili su pukli hladnjaci za ulje, a dole nema i surelog ulja. Ili je polomljen ceo prednji deo, a dole ima 2 krupna komada plastike i to je sve. Dakle, nekako u to... Ili jednostavno se fingiraju tragovi kočenja, zapravo nisu tragovi kočenja, nego su dodavali gaz da bi točkovi ubrzavali, pa na taj način ostavili neke tragove. Ili, na primjer, sudari se automobil sa kamionom, pa onda automobil oštećen poprilično, a na kamionu nema nikakvog traga boje od automobila, a moralo je da ostane. Ili, na primjer, sudare se sa zadnjim levim blatobranom i prednjim desnim blatobranom, a onda je oštećen retrovizor delovanjem od napred ka nazad, a ovo je zapravo sustigao ga i preticao, pa je moralo da bude od nazad ka napred. Dakle, čitav niz tih uporednih nekih elemenata koji moraju da se uklope, a ne uklapaju se. Znam koji vam prosto daju taj pravac da je prevar u pitanju. Ali šta se dešava sa one advokatske strane kada prosto treba vi ispred osiguravajuće kuće da dokazujete Božovice javi, procenitista, ovde nešto neštima nije okej, a mnogo su dobro uradili čitavu priču. Je li to izazov negde za vas u smislu dokazivanja? To jeste izazov i da vam kažem, ovo je, da kažem, relativno stara tema. Sad je aktualna ponovo zbog ovog događaja. Toliko je stara tema... Pa mi smo konstatovali u najavi da je svakodnevna u stvari. Jeste, svakodnevna. Da vam kažem, čuvena je priča iz Njujorka krajem 70. godina gde je postala čitava ekipa ljudi koji su se bavili prevarama u osiguranju. Znate, tamo je velika gužna u saobraćaju, rastojanje između vozila da bi uopšte saobraćaj mogao da se odvija veoma mala. Događalo su se i ovo o čemu smo sad kolega Božović i ja pričali, događalo su se neke druge stvari. To je da se pojavi, nažalost, dete ili maloletna osoba ispred vozila gde kontakta skoro da nema, dete padne, prijavi se osiguranju, prijavi se policiji. To je
da kažem, kod njih bilo poznato još pre 50 godina. Kod nas, bar ja toliko ne znam, ali zadnjih desetak svakako jeste. Imao sam i takve slučajeve, kao što sam sad naveo kod nas, znači postoje i takvi ljudi. Vrlo je teško odmah, znate, niko od nas nije bio na licu mesta, niko od nas nije očevidac i svedok. Mi moramo na bazi nekih naših iskustva i saznanja da procenimo u startu da li, a opet ne možemo da odbijemo pružanje pravne pomoći nekome, da li zaslužuju i u kom trenutku treba da kažemo ovo za nas sad više nije nešto što smatramo da treba da se radi. E sad, kakva je, to je malo stvar prakse i iskustva, ali procedura otprilike sledeća. Čim vidimo ove karakteristične dijagnoze, ako govorimo o povredama, neki doza, stepen sumnje već postoji. Nažalost, jako veliki broj ljudi, pošto je to zaista najčešća povreda u saobraćaju, kad govorimo o lakim povredama... Stvarno jeste, ja sam mogu... bilo taksiju iskustveno pričam, apsolutno stvarno jeste da. Sad. Evo i meni lično se to dogodilo zaista i to... Upravo zato je to vrlo, da vam kažem, ono što se u praksi deša uvek je maštovitije od svakog zakona. Prema tome, ti ljudi koji se time bave, oni će naći modus, naći će način i kroz medijsku dokumentaciju da to lepo opišu lekaru, doneće neka oštećenja. Nama je najveći problem kad zaista oštećenja odgovaraju da je mogla nastati ta povreda, a ta oštećenja nisu realne. Jer je to vozilo možda ranije već bilo oštećeno, pa samo malo popravljeno, napravljeno da liči. To su obično neka stara vozila u pitanju koje se nalaze ispred i koje naglo zakoče bez ikakvog razloga, pogotovo kad je kiša u gradskim gužvama i tako dalje, dolazi do naletanja vozila izad po defaultu, što bi rekli, policija piše prijavu, a mora krivična prijava kad je neko povređen u saobraćaju protiv vozača izad i tu se pokreće čitavo to klupko. I mi imamo zapravo tu sad već vrlo prepoznatljivu pojavu, o čemu vi pričate nekad u Njujorku, a sada kod nas, da zapravo ljudi sa boljim automobilima kao daj pusti, ako je loši automobil, kao već će da me čukne, e sad, da će da me čukne zato što su ovi vremenski uslovi, a to je dobro poznata kiša u Beogradu, ili će da me čukne namerno da bi naplatio štetu. Možda tu na licu mesta se dogovorimo, a možda se i obratimo osiguravajući kući. Ja tu moram samo da dodam jednu rečenicu. Vrlo je bitno za naše gledalce da znaju da čak i u situacijama kada se neko odmah ne prijavi kao povređeno lice, da je jako dobro pozvati i potrebno pozvati ipak policiju. Ona mora da alkotestira učesnike, jer u praksi se pokazalo da se mnogi naknadno prijave i kažu osetili smo bolove uveče ili tokom noći. Pa najčešće jeste greška što to je kao lako, nema ništa. I onda šta se događa? Događa se da čak, što je opet moguće, apsolutno je moguće da se dogodi, ljudi upadnu u neko blago stanje šoka, pogotovo kad neko nije naviknut na saobraćajnu nezgodu, negde žuri, u problemu je, sad mu se dogodilo još i to, pa mu neko još kaže usput, ja čekat ćeš policiju jako dugo i tako dalje. Ja ipak savjetujem da se to obavezno uradi, učesnici moraju biti alkotestirani, zato što se može dogoditi da je ovo lice koje je, da kažem, odgovorno za udes, postane regresni dužnik svom osiguranju za svu štetu koju će oštećeni naplatiti, zato što nije alkotestiran u tom trenutku. A ako se ispostavi da je u pitanju prevara u osiguranju, onda neće do isplate ni doći. Ali zaista treba doći do toga da se dokaže i da dokažemo da je prevara. To nije tako jednostavno. Veštaci imaju svoju jednu metodu izračunavanja, da kažem, putem matematičkim, to će kolega Božović, kako bi mogli doći blizu toga. Da, puno iskustva, zato mi je drago da ste obojica, mislim sva trojica, ovde danas, gospodina Božovića, nekako dugo smo sarađivali, ali nikad na ovu temu moram priznati. Da, ovo je sad otvorila nove polemike, zaista. Kada govorimo o toj naplati štete na motornim vozilima za telesne povrede, ko tu vrši procenu štete? Vidite, procenu može da izvrši služba iz osiguranja, znači svi oni imaju zapošljene saobraćajne ili mašinske inženjere koji su kvalifikovani da izvrše procenu. Može da izvrši specijalizowana agencija kao što je restitucija i može bilo koji sudski veštak koji je registrovan, znači, pri ministarstvu za transport saobraćaj, mašinski ili saobraćajni, sve jedno. Sad, ono što bih istakao, gde je tu najveći problem od momenta saobraćajne nezgode do momenta prijavljivanja štete osiguravaču, a kada je zapisnik uviđaju prekršajni ili krivični. Najčešće prođe celih mesec i po do dva dana od momenta sudara do momenta kada se može prijaviti šteta. A šta je razlog tome? Malo pre sam policija opterećena. Nažalost, oni su preopterećeni. Eto, još jedna molba za Ministarstvo unutrašnjih poslova da taj deo malo pojačaju, jer će time doprineti da cela ta posle procedura bude olakšana i ubrzana. A šta je teško ukoliko prođe toliko vremena? Šta su te otežavajuće okolnosti ukoliko prođe mesec dana? Znate, realno neko vreme za koje bi, po mom mišljenju, zapisnik uviđaju trebao da bude dostupan osiguravačima da rešavaju saobraćajnu nezgodu je 20 dana. Čak i da je bilo alkotestiranja pa se pokazalo da neko ima alkohola u, kako se zove, prvo na onom aparatu koji meri i kasnije preko krvi se utvrdi ili čak toksikologija ako mora da se izjasni i tako dalje.
Nekih 20 dana je realno. Ali molim vas, ne mogu oni realno da stignu. Znači, pričamo sad o ovim da, ljudima koji rade uvize. Okay, to, to je zaista veliki problem. Osiguravači hoće da reše štetu. Znači, nije do njih. Svi nešto kukaju. Ja sam tu u narodu. Aha, vi sad krećete iz toga kada se žale na osiguravača. Pokažite vi ovo da završite. Ne, svi se žale na osiguravača zašto ne rešava štetu. Ali oni ne mogu da reše ako nemaju dokaze. Razumete? I sad, to vreme kad bi se smanjilo, onda bi bilo mnogo lakše. Zato agencija ima posla. Znate, kad se neko ošteti i želi odmah da rešava vozilo, kad je oštećen i želi da rešava štetu na svom vozilu, on dođe kod nas da mu fotografišemo i mi ga ispratimo kasnije kod servisera, kad bude defektaža urađena, da može da rešava svoj problem. Mislite, kolega bi voleo posle da objasni koliko traje, ako je krivični predmet, rešavanje jedne prosečne štete u Republici Srbiji. Pa, već kad ste stavili u kontekst krivični predmet, krivično nešto uopšte, mislim, može da potraje. To je veliki problem. Zaista, vidim da se sve nešto televizije bave ovim prevarama, ali imamo mnogo većih problema od toga. Hoću da vas pitam, šta mi kao oštećeni zapravo možemo da pogrešimo u ovoj proceduri? Da ne sačekamo dolazak policije, znači ovo što ste nas savjetovali, da bi bilo dobro da sami to... Mislim, koje su to sve greške i reakcije koje zapravo imate u praksi ljudi koji budu učesnici u saobraćajnoj nezgodi? Praktično svaka šteta za koju ovako odokativno vidimo da je veća od 50.000 dinara treba pozvati saobraćajnu policiju makar da alkotestira učesnike u saobraćaju. Ono što je malo prije kolega rekao. E onda osiguravači imaju razumevanja, iako je evropski izveštaj da plate štete i 200 i 300.000 dinara, iako je tamo evropski izveštaj limitiran na 50. U praksi, kad je uvedena ta službena beleška, ona je dosta olakšala stvari. I naravno mnogo manje posla za prosečnog saobraćajnog policajca da je sastavi. Tako, to sve je ovo okej okay, i u praksi i na papiru, ali mi imamo situaciju, to je za vas dvojica sad pitanja, imamo situaciju da tih koji prođu ispod radara, mislim, kao nešto smo na parkingu, podigne se rampa, malo te čuknu, pa jedan, pa dva, pa tri, sitni prekršaj, ne zovemo policiju, u žurbi smo, daj da se dogovorimo, šta se dešava? Mislim, prosto šta nam savjetujete, šta treba da radimo? To da se dogovorimo, to je najgora moguća varijanta. Pa to su ti profesionalni, zato što će on reći, dajte da se dogovorimo. I reći, daj mi toliko. I vi izvodite i date mu toliko. Niko nije evidentirao tu saobraćajnu nezgodu, a on će uveče da ode u zdravstveni centar i da kaže, boli me vrat. I onda će da prijavi štetu vašem osiguranju, onda će osiguranje kaže napuštanje lice mesta pobegao je, verovatno je bio pijan, odbijamo, odnosno isplaćujemo štetu, ali njega tužimo regresno, mora da nam vrati pare. Dakle, natovariće vam poprilično više problema nego da zovete policiju i nego da sačinjavate evropski izveštaj o saobraćajnoj nezgodi. Dogovora nema. Dogovora nema. Dobro, i to znači treba nekako iz prakse, kulture i tradicije da izađe ta dogovor, jer negde često možemo mi biti prevareni. Kao je, završio sam ovo, moram da idem dalje. Imali smo situaciju da zapravo su se poželili da je udaren beskućnik, ali beskućnika ne može niko da nađe. I zapravo sada su tu neka potraživanja. Šta vas je još ukiralo u vašoj praksi upravo na ovu temu, Milutine? Ja sam dosta toga doživao što me šokiralo i mogu kažem da je prilično redovno se šokiram i dalje kako su ljudi kreativni. Jel prosto postoje te crne liste? Vi ste baš dugo u ovoj priči, mislim, kancelarija. Jeste. Da vam kažem, najčešće su to zaista lake telesne povrede, jer su one najteže i dokazuje da li su nastale. Ja sam čak imao u praksi i situacije koje su zaista me onako iznenadile. Zamislite situaciju da neko, recimo, bude povređen na bilo koji način, ima prelom ruke. Stavi on u običnu mitelu, znate šta je to. Sedne u javni prevoz, koji redovno, naravno, u nekom trenutku mora malo ili naglije da krene ili da brže zakoči. Ili recimo trolejbus koji ima električnu kočnicu koji po svojoj prirodi i kada ubrzava i kada usporava se malo drugačije ponaša nego druga vozila za javni prevoz. Taj čovek padne, uhvati se za nešto i kaže padne. I prijavi vozaču, uzme telefon od nekog svedoka pored toga, ode kod lekara i kaže, evo, ja imam prelom ruke, ja imam osteoporozu, meni su krte kosti. I oni ga konstatuju sa prelomom koji je nastao u tom trenutku, a on je dva dana, možda ili dan pre toga prelomio i to nikom nije prijavio tako što je možda bio alkoholisan, pa u saobraćaju bio, pa znao da neće moći tako da ostvari svoju naknadu, ili je možda pao u svom dvorištu. Ali on je ispoštovao, Marijele, sve ove procedure koje ste vi pričali. Zato kažem, kreativnost je ogromna. Ja sam na to čak nailazio. I to ustanoviti, zaista, to treba jedan ozbiljan istraživački rad i neko šesto čulo i tako dalje.
stvari. I opet je moguće, ponavljam, da oni koji su, da kažem, ispravni, zbog toga dodatnu kontrolu pretrpe koja možda nije fair prema njime, da postupak duže traje, ili ovo što je Marija rekao, da završe u sudskom postupku koji opet traje još duže, kao što je moguće i da nekom bude isplaćeno ili nešto nadoknađeno, a što uopšte ne treba da se dogodi. Koliko traje krivični postupak? To mi je kolega. Pa vidite ovako, krivični postupak i parnični postupak se vode povodom iste saobraćajne nezgode. Čim je neko povređen, tužilaštvo mora da sprovede istragu, postoje različiti načini kako se to okončava. Ukoliko nije sporno kako je došlo do nezgode, zaista postoji mogućnost od oportuniteta, to je primene nekog instituta odloženog gonjenja, gde se to pojednostavljuje za sve učesnike. Otvara se spis, stavlja se dostupna dokumentacija svim osiguravačima, punomoćnicima, veštacima koje je potrebno i jednostavno to je zaista najlakši metod. Međutim, ako tu, da kažem, okrivljeno lice ne priznaje svoju odgovornost, otvara se faza pretresa i tu više niko ne može da vam kaže koliko će to trajati. Taj postupak je više stepen, znači presuda može da se ukida, potrebno je veštačenje, vrlo često to i više veštačenje i zavisi u čemu je problem. Sa druge strane, taj oštećeni u tom postupku, ovdje smo govorili o okrivljenom, oštećeni u tom postupku ima neku povredu, recimo. Njega ništa ne sprečava, njemu je dozvoljeno, čak je i apsolutno se preporučuje da se odmah obrati osiguravaču, a ako osiguravač ne može da proceni osnov, da li treba da mu isplati štetu ili ne, iz bilo kog razloga, proći će oni rokovi o kojima sam malo prepričao i on će podneti tužbu građanskom sudu, parničnom odeljenju građanskog suda. Kada podnese tužbu, njemu je dozvoljeno da sam u tom postupku sa svojim punomoćnikom utvrđuje način nastanka nezgode i utvrđuje obim svojih povreda. Nevezano od toga kako će krivični postupak da teče. Postoji samo jedna tačka gde se to zaista prepliće, a to je osim one početne gde se dokumentacija jedna koja se nalazi tamo potrebno da se malo prevuče i kako se to u sudskoj praksi kaže, združi ovaj drugi spis. Ta druga faza koja je zajednička, koja ih spaja, to je ako se umeđu vremenu krivični postupak završi osuđujućom presudom protiv lica koji je izazvao neku nezgodu, ovaj parnični sud je vezan izrekom te osuđujuće presude i više se ne bavi utvrđivanjem osnova, nego samo da li postoje možda doprinos ili kolika je šteta. A često se dešava da, sad malo i na vašu stranu, da zapravo osiguravajuće društvo ne žele da priznaju pravni osnov nastanka štete. Ili imate to u praksi, vam se dešavalo? I koje zapravo onda mi imamo opcije kao korisnici osiguranja? Često se dešava da ne priznaju osnov upravo iz ovih razloga. Znači, ako posumnjaju na neka, da kažem, na neke prevarne radnje, ne vidim drugi razlog zašto osiguravač ne bi platio štetu. Evo, prosečan radnik u osiguranju, on želi da likvidira štetu. Vi kad mu pošaljete ili predate zahtev, njegovom je interesu da taj predmet reši, da ga stavi u arhivu, ima bolji bonitet pred Narodnom bankom Srbije i tako dalje. Znači, nije osiguravačima to da u interesu da ne rešavaju štete. To nije, sigurno nije. Evo, ja sam svaki dan sa tim kolegama i na vezi i družimo se i tako dalje. I kažu, nama su vezane ruke, nemamo dokaze. Upravo zato opet vraćam na ovaj glavni problem, znači nemogućnost pribavljanja dokaza da bi se jedna šteta likvidirala. Ali imamo i slučajeve da zapravo se prizna taj osnov, kada govorimo o osiguravajućim kućama, ali da zapravo ne želi da se isplati taj iznos koji da li mi očekujemo ili je realno taj iznos koji bi trebao da se dogodi. Šta se tu dešava? To se zove tužba za pravičnu naknadu. Postoji neki član 200 zakona o obligacijom odnosima koji govori o tome da svaki oštećen ima pravo na pravičnu naknadu. Naš zakonodavac prepoznaje 4 glavna vida nematerijalne štete i to obično ljudi znaju i prepoznaju kao, ja ću samo skratiti te nazive, kao pretrpljen fizički bol, pretrpljen strah, jel da, duševni bolovi zbog estetskog naruženja ili duševni bolovi zbog umanjene životne sposobnosti. Postoji neki drugi u težim saobraćajkama, da tako kažem, ali jednostavno ovi su najčešći. I sada šta se dešava? Svaki osiguravač prepozna šta je, i to naravno u tom obrazloženom zahtevu piše, šta je to što oštećeni traži. Ima svog zaposlenog uglavnom lekara, cenzora, koji sa tog medicinskog aspekta utvrđuje kakve su posledice povređivanja upravo kod tog lica. Pa sada imaju neke svoje tabele i načine na koje to vrlo je poželjno da obave i pregled, što se u praksi ređe dešava, ali ima i tu izuzetaka. I jednostavno utvrde po njima kakve su posledice, jer se plaćaju posljedice povređivanja, ono što je trenutno se kvalifikuje kroz jedan poseban vid svakog tog dela nematerijalne štete. Pa se recimo kaže, ajde samo sad ću ja primjer jedan dati. Kada neko pretrpi strah, recimo, on je naravno primarni u trenutku nezgode. To je jedna iznenadna okolnost, jedna situacija na koju čovjek uglavnom nije naviknut ili ne očekuje i mora da doživi taj primarni strah kako god je mentalnog sklopa. Jel on ima cenu?
Naravno da ima cemu. I tu će lekar da, naravno u sudskom postupku to će već biti psihijatr, ali u ovom postupku mirne likvidacije u toj fazi pred osiguračem, to su lekari koji jednostavno veštače po tablicama i koji će utvrditi taj primarni strah je postoji, on je recimo trajao 2 minuta. Ako ga pitamo u čemu se ogleda, može se ogledati u strahu za sopstveni život, od posledica šta će biti, da li sam nešto polomio, da li je sve u redu i tako dalje. On polako prerasta u neki strah sekundarnog, da kažem, stvarno sekundarni strah se i zove, ali on samim tim slabijeg intenziteta, ako teških povreda, on može ostaviti posljedice trajno u psihičkoj seriji kod tih lica. I sad tu mogu da se ne slože osiguravači zajedno sa svojim stručnim službama, gde su u ovom slučaju glavni lekari, jel da, i sam oštećeni sa nekim svojim punomoćnikom, recimo iz reda advokata, koji opet ima svoje stručne savjetnike iz te oblasti, jel da, i da kažu to nije tako. Vi niste obavili pregled ili vi nemate u vidu sve, ili prosto se ne slažemo ili oko osnovice, koja je osnovica za nadoknadu, ili oko posljedice koju ste vi utvrdili. Kako prevazilazite takve situacije? Tužbom za naknadu štete za razliku. Znači, oni su obavezni po onom, malo pre što sam napomenuo, zakonu o obaveznom osiguranju u saobraćaju, kada utvrde da postoji njihova obaveza, da isplate nesporni deo štete. I oni kažu, to je nesporni deo X. I sad jednostavno oštećeni kaže, ok, hvala lepo, to je isplaćeno na moj račun, ali ja smatram da meni pripada Y. Za tu Y razliku podnosi se tužba za razliku, opet onom nadležnom sudu, obično prema sedištu osiguravača. Veštačenjem medicinskim se dokazuje koje su zaista posljedice povređivanja. Ti veštaci u sudskom postupku obavezno pregledaju oštećenog, a ovde tužioca, i donose svoj nalaz i mišljenje na bazi koga sud donosi presudu. Ono što hoću da vas pitam, već sam postavila to pitanje, pa smo se sad zapričali. A to su upravo te crne liste, pa dugogodišnje iskustvo, pa onda već mogućnost prepoznavanja. Mi ovde već imamo sad jednu organizovanu grupu koja je povod našeg viđenja. Ima li ih više ili je ovo stvar pojedinca ili na koji način čitav ovo organizovanje funkcioniše? Pretpostavljam da možete da imate uvid u to i da vam je potpuno sve jasno. Pa dobro, moguće da ih ima i više, ali kada jednostavno odete kod kolega u službu za sprečavanje prevara u osiguranju u osiguranje, on će vam reći opet ovaj. Ili će reći evo ga opet ovaj. Tako da nije njima baš nejasno. Imaju jako dobar pregled igre i naprosto samo pitanje je šta će se dešavati i kada će se dešavati. Bude opet ovaj, to jedno lice uslovno rečeno pa prepoznatljivo u više slučajeva, ili zapravo imamo sad već neke organizovane grupe poput ovih koje imamo u inostranstvu? Ono što sam rekao malo pre, kreativnost je prevelika. I oni jednostavno, znate, koji su načini koje sektori za prevaru u osiguranju pored ovih stručnih delova o kome smo malo prepričali, znači upoređivanje intenziteta, dubine oštećenja, tragova farbe, recimo boje ili tragova na kolovozu i tako dalje, dolazi do tih nekih zvaničnih podataka. Znači, najjednostavnije je kad se potrefi registarski broj vozila, kad se potrefi JMBG nekog od učesnika. To su najjednostavniji, ali i oni su verovatno već malo pametniji od toga. Zato to jesu grupe gde postoje, prvo, pod broj 1 postoji više učesnika, drugo, oni pretpostavljam da se svaki put drugi javi i obrati drugom osiguranju, promene vozilo, to su jeftina vozila koja su stara, koja se kupe verovatno u nekom poluraspadnutom stanju. To su načine koji još uvek na neki način to uspevaju. Što je bolja saradnja između osiguravača i MUP-a i svih ostalih, ponavljam, u pravosuđu oko njih, to će biti i bolji rezultat da se oni na vreme otkriju. Videla sam ruku, to morali, slušam vas. Još jednu kategoriju, rekao bih, poštenih ljudi. Dobro, vratite vi. Koji su čuli da se tamo nešto može. Iz moje prakse imam, sasvim sam siguran, 2 poziva nedeljno. Dobro. Gde me ljudi zovu, jel možemo da se vidimo na samo. I ja uvek znam o čemu se radi. O čemu se radi? Uvek. O čemu? Uvek je to, ja imam vozilo, ti se baviš time, ti si pametan, ti ovo, ti ono, ajde da mi ti objasniš kako ja to mogu da izlupam i da naplatim. Gde je problem? Edukacija. To nije nepošten čovjek. Vrlo često su to porodični, čestiti ljudi. Vrlo često znam ih iz svakodnevice svoje. Sve sa tim pitanjem kako ja to mogu da izudaram i da naplatim. Naravno, uvek je odgovor... On će pošteno da izudara i pošteno da izudara. Pošteno da naplatim. Uvek je odgovor, moli vas, nemojte to da radite. Hajde, zaradit ćemo pare na neki drugi pošten način. Ovo je krivično... Kako kaže krivično delo? Kako ovaj nije... Ovaj to uradio i kaže se... Pa uradio, nisu ga uhvatili, a tebe će da uhvate jer ne znaš. E sad, hajde, opet gledaoce, molim, i moje prijatelje i klijente naše, nemojte više nikada me pitate kako mogu. Jer će moj odgovor uvek biti nemojte to da radite. Ja sam siguran da sam osiguravačima spasio ozbiljan novac
preventivno delujući, edukativno na naše sugrađane da se ne bave. Meni je ovo dobro šlagvort, jer na ovu temu sam imala priliku da čujem i profesora Vujanića šta je rekao, pa uvek iskren kroz svoje iskustvo i praksu, da je ovde ovo bio prostor dobar u nekim godinama i za određene malverzacije, pa upravo ovo Milutine što ste vi rekli, ukoliko sve dobro funkcioniše sa nivoa SUP-a, procenitelja i zapravo i vas i konkretno i advokata, svih kao, bude sve okej. Okay. Međutim, nekako se polakume, moram reći i vaše kolege, pa je postao jedan čitav lanac koji je vrlo odgovarao pozitivno na ovu vrstu pitanja i predloga. Šta ćemo tu kada je sistem u pitanju? Teško pitanje, da vam kažem. Prevare su moguće u svakoj profesiji. Ja tu pravim granicu, ono što sam rekao, čini mi se na početku. Niko nije od tih ljudi očevidac, ali ako mu već neko iskreno izađe i kaže, je li ovo moguće i tako dalje, pa to je onda profesionalna odgovornost da neko kaže, ja se time ne bavim i to nije moguće. Mislim, jednostavno, to je to. Svodi se na ličan odnos prema svom poslu i prema odgovornost prema društvu, u krajnjoj liniji. Idi kod nekog drugog, možda i prođeš. Pa ja stvarno, 2011. Mislim... smo imali, onako, zetićete se, vidim, da ste nešto svi, 15 uhapšenih policajca koji su učestvovali u ovoj aferi. Imali smo i 2007. Znate šta je još problem? Da dodam još jednu rečenicu. I sud, rekli ste i sud. Sud za organizovani kriminal. Tad suđeno je u specijali 2007. Ima još jedan problem koji se vezuje za ovo, a to je šta ćemo sa ljudima koji su nepravedno optuženi ili je to krivično delo kada je neko povređen u saobraćaju, pa ovaj iza treba da odgovara, a ovaj nije povređen. Ti ljudi će imati dosije da su osuđena lica. Naravno, te osude se brišu i ne bi trebali da imaju problem oko zapošljavanja, pa čak i nekih viza stranih ponekad. I to postoje problem, jer ljudi koji putuju znaju o čemu pričam i tako dalje. Imamo čitav niz problema koji su javili zbog toga što je neko prevarant u osiguranju. I taj čovjek koji je recimo u tom trenutku bio potpuno dobronameran i sa ovim što je Božović rekao, ajde, ne valja dogovoriti. Pa ne valja ni zbog toga, ali ti ćeš sutra imati problem zbog toga, veliki problem zbog toga, ako ovaj zaista nije hteo se dogovori, nego iskoristio tvoje priznanje na Europskom izveštaju, prijavio se kao povređeno lice, dobio si sutradan ti krivičnu prijavu zbog toga, a on će da naplati svoju štetu. To je trostruka šteta za društvo i za sve. A pitali ste, pa imali smo pre nekoliko godina u jednom osiguranju, pa možda dve godine ili tri, ovde u Beogradu pisali su krivičnu prijavu advokatu i veštaku. Šta je razlog tome bio, podsjetite nas? Nije bilo u medijima. Razlog tome je bio taj da je trag levih točkova kamiona bio na desnoj saobraćajnoj traci, a oni su veštačili po nekoj skici na kojoj je to nacrtano da je na levoj saobraćajnoj traci. Dobro. Kad su pogledali fotografiju, videli su da ne odgovara onome što su radili i negde su pisali. Da, da, mislim, ovo je tlo dobro, mislim, generalno tlo, a i opet i ovo delovanje kad je saobraćaj u pitanju. Šta bi mogli da poručimo zaista za kraj? Evo, svi ste, da, zovite policiju uvek, to sam shvatila. To je prvo. Imamo sad svi telefone, možemo da fotografišemo, uzmemo, zapišemo izjavu svedoka. Da. Ljudi se ne bave. Da, i malo imamo i ovaj fazon, vi sad recite, procenite, nije to kao sad ženski princip, ali nekako kad muškarac vikne, kao, e, kao, šta si uradila, kao, aj, brzo se dogovorimo, ajde, kao, da, brzo lovo da ne zovem policiju, često umeju žene da ustuknu. Mislim, to je ono, svakodnevica, kako da kažem. Dakle, nema dogovora, dogovor ne postoji, nema ga. U Evropskom izveštaju nigde niko ne treba da napiše da priznaje krivicu ili ne priznaje krivicu. Tu nije prostor za priznavanje ili ne priznavanje krivice, već da vi svojim rečima opišete šta ste, kako mislite da se to dogodilo. Pozovite policiju, nema tu vikanja, nema napada, nema straha, nema ničega. Ako napustite lice mesta, imat ćete regres i ne pokušavajte da radite prevare. Ja bih rekao još jednu... Ovo što ste vi rekli, kako ste i uveli u priču, a to je ono što može da vam bude zbunjujuće, a to su te lekarske povrede koje ne mogu nikad do kraja. Ali bez obzira na to, pretpostavljam da nam savjetujete da uvek posle ovakve situacije odemo kod lekara. Apsolutno, da. I još jedna stvar koja se u praksi pokazala jako dobro. Znači, ljudi kada dožive bilo oštećeni povredu, bilo neko koje možda mu se dogodilo da udari u neko vozilo, pa ne zna u tom trenutku da li je zaista neko povređen ili nije, ili da li su možda oni prevaranti ili nisu, jako je dobro da vidi ko je to video, da uzme telefon ili da skrene policajcu pažnju da postoji svedok. Bez obzira na to što vrlo često, upravo zbog toga što su oni opterećeni poslom i što je zaista vrlo malo ljudi na ulicama, s obzirom na to koliko toga se dešava i ne mogu da postignu,
Vrlo često, pa dobro, nisu neke posljedice, ajde da ne idemo sad, onda bi čovjek trebao sam da se angažuje, da pribavi sam dokaze od fotografisanja detaljnih do imena svedoka koji se... To jednog dana može da pomogne. Može da pomogne. Reću vam samo iz prakse, evo namjerno vam neću reći slučaj, nego prijatelj moj me pozove i kaže, zove me čovjek na kružnom toku kod arene, to su oni mali kružni tokovi iznad autoputa. I moj prijatelj koji vozi u tom trenutku novo auto, na taj kružni tok ima manji prečnik od ovih standardnih koji su u gradu, kao što je Slavija i tako dalje, kod opštine Novi Beograd. I kaže, čovjek ispred mene bez ikakvog razloga, posle se postavilo da je to petoro ljudi u vozilu, ako ih nije bilo i šest, u nekom jako starom vozilu, su na sred kružnog toka u srednjoj taci zakočili. Padala je kiša, on se naslonio. Bukvalno ćemo reći kako je čovjek meni rekao. Pozove me sa lica mesta, kaže mi Lutine, oni nisu izašli iz vozila. Ovi što sede pozadi su počeli da telefoniraju, zapalili su cigarete i počeli se smeju. Ja ulazim i prilazim njima kroz otvoren prozor i pitam momci je li sve u redu, šta se dešava. On kaže, samo se vi opustite, ovo će osiguranje sve da reši. Znači, to je konkretan primjer koliko su spremni, najslikovitiji primjer koji mogu da dam, koliko su se oni spremili za tu situaciju. Oštećenje na vozilu iza nema, vozilo ispred očigledno ranije učestvalo u nezgodi, nema mu zadnjeg veznog lima, polomljen nosač branika, kao da, ali to je jako staro neko vozilo, kao da je doživjelo ozbiljnu havariju da ga udario u najmanju ruku jedna drumska krstarica od pozadi, a ne putničko vozilo. Imali ste jednu vašu koleginicu iz neke druge kuće. Dobro. Izašla je sa posla, na parkingu došla do svog automobila, sela unutra, uključila automobil i čula je da je nešto, neki glas od pozadi. Izašla je iz automobila, pogledala u retrovizor, izašla je iz automobila i vidjela stariju gospođu koja leži tu pored auta. Ja u gospođu da vam pomogne, mislila da je pala, odvela je kod lekara. Na kraju je gospođa tražila da joj mere srčane enzime da bi proverila da i srčane enzime nisu povređeni u tome. I podnela joj prijavu. Tretirali su je kao osobu koju je napustila lice mesta. Kada pogledate njen auto pozadi, on je prašinjav. Nigde nije bilo ni brisotine prašine. Brisotine prašine. Zaprećena kazna je do 4 godine zatvora ako ima težu povredu. A sa napuštenim lica mesta od 1 do 8. Čisto da dodam kolegi Božoviću, znači to su vrlo ozbiljne stvari. Da, to su vrlo ozbiljne stvari. Ja mi baš ono obazrivo moramo da posmatramo sve što se dešava oko nas. Sve sreće, sad vas poznajem. Možemo da vas pozovemo. Ali sad, bez sve šale, jel vas prvo zovemo u ovakvim situacijama kada prepoznamo? Daj, kad je obavezno da nekog zovemo? Pa uvek stičem utisak da je obavezno. Ima nekih 20 agencija na teritoriji Republike Srbije registrovanih. Svi se bavimo linearno istim poslom. Najčešće su to kolege koje su prvo radile u osiguranju i to najčešće u preventivi za sprečavanje prevara i odlučili se da otvore, da kažem, svoje agencije kasnije. Znači, to su pomoćne aktivnosti u osiguranju. Je li nas to mnogo košta, prosto ako pozovemo ljude da profesionalci da odreaguju? Ne, poziv i savjet preko telefona šta učiniti na licu mesta, ne košta ništa. Ljudi ne plaćaju, nas zovu non-stop, mi dajemo uvek potrebne savete šta da učine, a da neku grešku ne naprave. To je lepo. Ono što bih sad opet, bojim se da se osiguranja ne reklamiraju dovoljno dobro, e sad mala kritika za njih, treba građanima našim reći, kupujte mini kasko, nije skup. Uopšte nije skup za jeftina vozila. Ako se dobro sećam, vozilo prosječne vrednosti 5000 eura, taj mini kasko košta 100-120 eura. Šta je benefit? Šta dobijemo mi kupovinom mini kaska? Kad god imamo spornu situaciju, lančane sudare ili imamo nepoznatog počinioca koji se udalji sa lica mesta, napravi vam štetu i pobegne, tu štetu ne možete naplatiti ako nemate kasko ili mini kasko. Mini kasko je iscrpljiv, naravno, do određene sume, ali se nadamo kao prosječni građani nećemo imati više od jedne štete godišnje i to je, da kažemo, jedan zgodan ugovor koji nas pokriva u tim situacijama i eto, ja savjetujem svima. I nemojte zvati Marijela, nećemo pomoći, rekao je javno sada u ovim predlozima. Ne, uveć ću pomoći svima koji nas nazovu. Pomoć da, nego mislim to kao ajde da iščukamo malo auto. Hvala veliko. Baš ste nam sve objasnili što smo mi možda mogli da pretpostavimo, ali evo i sa profesionalne strane ono što nam je najbitnije, kako da se zaštitimo u ovim situacijama i ako smo brzog oka i prepoznamo da nešto nije u redu. Veliko hvala što ste bili gosti emisije Mi danas i K1.